Ako ja ne živim više sa majkom, ona je moja prošlost. Mac, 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 mac. Kiki, gde si? Mlađi sin bi hteo. O čemu da razgovaramo? O svom preseljenju. Da se osamostali. Nas dvoje, rešavamo najjepšu situaciju. Da, nikad nije bilo nas dvoje, nego nas troje. Stariji sin bi voleo. Mama! Ubedio sam Ninu da nisam rado. Zato je strašno potrebno da mama ide kod tebe. Da se što pre izgubi. Ja imam za tebe samo dve reči. Starački dom. Platimo dom. Platimo po pola. U redu, plati ti, ne pravim problem. A mama nikako ne želi. Kad god sa tobom, ja hoću da razgovaram ozbiljno, Rosa odjednom poseli. Ajde, jedi to jaje, tvrdo je skuvano. Da ide od kuće. Naša majka će ovde imati nežnost, ljubav. Reci mi koliko bi koštalo bez ljubavi, samo briga i hrana. Ovo je taj trenutak kada mi je tvoja majka stalno upada u život. Ovo neko zvoni. Dobro veče. Nova domaća serija Mamini sinovi, petak u 20:30 na Prvoj.